Dobar dan i sa moje strane vi dalje pratite naravno Gradsku hroniku Pirot Lanu s obzirom da u toku ovih letnjih meseci imamo i ovu letnju programsku šemu, ali bavimo se naravno i svakako najaktualnijim temama koje se tiču svih naših sugrađana. Svakako da je tema koja je obeležila proteklu nedelju odluka da Ujedinjeni regioni Srbije više ne budu deo republičke vlade, a pretpostavljam da i sami znate da su Ujedinjeni regioni Srbije praktično najveća odbornička grupa u našem parlamentu. Ipak, pored toga, već danas ste svedoci vesti da je počela realizacija socijalnog programa u 1. maju i da radnici će uskoro dobiti, svi radnici će dobiti svoja sredstva, kao što je to najavio i Mlađan Dinkić, koji je praktično još uvek ministar finansija, naravno i folklorni festival počinje danas u našem gradu, praktično Svetu Malom u narednih nekoliko dana u Pirotu. Ovo samo neke od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom, pa ja pre svega želim dobar dan predsjedniku opštine Vladanu Vasiću. Hvala vam na vremenu pre svega. Dobar dan i vama i svim gledalcima televizije Pirot. Dakle, počeo sam od toga da Ujedinjeni regioni Srbije praktično više nisu deo republičke vlasti, ali kao što sam rekao, vest koja je obradovala, siguran sam, mnoge Piroćance je činjenica da je počela sa realizacijom taj plan socijalnog programa u 1. maju. Prvo da vas pitam, da li još uvijek funkcionišu oni resori normalno, s obzirom da, pretpostavljam da ste u toku, koje su nekada držali Ujedinjeni regioni Srbije? Pa funkcionišu, ali ja ne bih baš rekao potpuno normalno, s obzirom da su ministri na odmoru i da se očekuje njihovo razrešenje tamo krajem avgusta. Ima državnih sekretara koji dežuraju i mislim da obavljaju neke poslove koji su započeti za ostali koji neminovno treba da se završe u toku ovih 20 dana, ali to ne može sigurno da se reći da je to normalno funkcionisanje, jer se ne preduzimaju neki novi poslovi, dnevni kontakti su oslabljeni itd. Ono što pretpostavljam najviše interesuje Piroćance, s obzirom da je i Mlađan Dinkić bio ministar finansija, najavljivao je i on kao ministar brojne programe, pre svega za Pirot poput ovog socijalnog. Šta vi konkretno možete da kažete Piroćancima koji su radili u 1. maju? Pa pogledajte, najpre veoma je važna činjenica da je obećanje koje su meni dali Mlađan Dinkić i njegov državni sekretar, da će krajem jula, početkom avgusta biti isplaćen socijalni program, ispunjeno. To je zaista dobro, jer da smo ušli u septembar sa novim ministrom koji treba da nasledi neke stare obaveze, ne znam da li bi i kako to bilo. I ovako se dosta oteglo, očekivalo se to bude u aprilu ili najkasnije u maju, ali su tu usledile neki problemi između Ministarstva ekonomije i privrede i Ministarstva rada, ko prvi treba da uradi socijalni program, da li prvo treba da se uradi socijalni program ili da se dobije zaključak vlade ili prvo treba da se uradi zaključak vlade pa socijalni program, neke stvari koje puno ne interesuju ljude na terenu, a koje su de facto uslovile sve ovo kašnjenje. To na kraju krajeva mislim da ljudi u 1. maju znaju, s obzirom da su sindikati bili obavešteni, da su oni stalno u kontaktu sa njima, no taj deo je završen. U petak, koliko ja znam, je blizu 6 miliona eura i nešto više leglo na račun 1. maja i od danas treba da počne isplata ljudima socijalnih programa. Ljudi će dobivati 300 eura po godini radnog staža ili neke druge dve opcije za koje su se opredelili. Dakle, negde oko 6 miliona eura će ovih par dana da se slije u Pirot, u džepove ljudi koji su do juče radili u 1. maju. Ja se nadam da će oni znati to da iskoriste na najbolji mogući način. Dakle, verovatno nije njihova ideja da kupe nešto od bele tehnike ili, ne znam, daju nešto novca svoje deci da vrate dugove ili, ne znam, da promene stolariju, nego im je ideja da reše malo svoju budućnost na duži vremenski rok. Ja sam razgovarao sa mnogim ljudima koji su korisnici tog socijalnog programa. Čini mi se da ljudi imaju ideje. Neko želi da uloži u plasteničku proizvodnju, u poljoprivrednu proizvodnju, neko želi da osnovi svoju samostalnu krojačku radnju, neko se nada da će pored svoje radnje gde već radi kupiti nešto od opreme, neko se nada da će naći posao kod drugog poslodavca, a ima određeni broj ljudi, nekih stotinak, možda 150 do 200 najviše, koji će sačekati i vreme da odu u penziju, jer je toliko otprilike ostalo da odu u penziju. Tako da se nadam da će tih 800 ljudi koji će dobiti socijalni program rešiti svoj status i nadalje da neće biti na teret novog eventualno zapošljavanja. E sad, druga bitna stvar, kada pričamo već o finansijama koja je direktno vezana za Pirot, gdje je novo postrojenje Mišelina, Tigar Tarisa, praktično u našem gradu investicija koja je najavljena kao jedna od najvećih u Srbiji, praktično ne samo ove godine, nego posljednjih nekoliko godina. Svedoci smo da i proteklih godina kada je bilo potpisivanje u Tigru, tada je Mlađan Dinkić također potpisao sa
sada već odlazećim direktorom Tigar Tiresa Bruno Masonom, ali pretpostavljam da kod njih to već ide po automatizmu. Ide li po automatizmu što se tiče toj republičke vlade? Ja se nadam da to ide. Ne zaboravite da je to i predsednik bivši Srbije potpisao, odnosno bio prisutan kada je Ministarstvo ekonomije, lokalna samouprava i tadašnje najviše rukovodstvo Tigar Tiresa potpisalo i to je neki memorandum sa vladom koji se ipak poštuje. Da bi bili ozbiljna država, moramo da poštujemo dokumenta koje je neko pre nas potpisao. Ja vidim da su malo zabrinuti u Tigru, kao i u drugim možda delovima Srbije, ali mislim da će to biti potpuno ok. Ipak je to investicija koja je strateški važna za celu Srbiju. 200 miliona evra se sad već priča, ne više 170, je velika investicija koja ne sme da ima prepreke. I oni gaze nekim svojom dinamikom, počeli su, kao što znate, izmeštanje deponije, odnosno da čiste prostor na kome će se graditi fabrika, počeli su sa dobijanjem nekih dozvola, određeni su izvođači radova sa kojim smo mi stupili u kontakt da ih povežemo sa našim stručnim službama i to ide nekim svojim tokom. Rokovi su vrlo kratki, ja se nadam da će njihova organizacija koja je zaista velika i dosta ljudi uključeno u to, uspeti da omogući da se ti rokovi ispoštuju. Oni žele da već 1. septembra naredne godine izbace prvu gumu i da skoro godinu dana povećavaju kapacitete da bi negde u decembru 2015. godine to bilo u punom kapacitetu u radu, u pogonu, u eksploataciji. E sad, kada pričamo o toj rekonstruisanoj vladi, kako je već sada nazivaju, vi ste u prvim vašim obraćanjima javnosti rekli da mislite da će se talas rekonstrukcije zadržati na Sićevu, kako ste se izrazili. Da li će ipak to doneti bilo kakve praktične promjene u Pirotu? Pa ja se nadam da u Pirotu zaista neće. Dakle, politika je još jednom pokazala da je drugarica ženi koja zna najstariji zanat u svetu. Neki neočekivani raspad se dogodio, ja bar znam neke informacije iz najbliže ruke, znači bilo je malte ne sve dogovoreno, naročito sa prvim potpredsednikom vlade, sa Vučićem. Šta se to dogodilo tog ponedeljka i utorka, to možda i nije trenutno toliko bitno, niti je za javnost. Uglavnom, dogodilo se to da su ministri URS-a isterani iz vlade. Ja lično mislim da su zaista dobro radili, pogotovo Ministarstvo finansija i privrede, jer kad se kaže gde su rezultati, rezultati i kad ih pokažete, a pokazani su od ukidanja onih 138 fiskalnih nameta do smanjenja državnog deficita i raznih drugih stvari koje su urađene, ili neko neće da ih vidi, ili se oni ne prepoznaju brzo. To je sektor u kome rezultati ne dolaze brzo. Evo, kad smo mi potpisali sa Mišelinom, bio je predsednik Tadić. Evo, već godinu dana i više je predsednik Tomislav Nikolić, a rezultati će doći za godinu i po dve dane. Dakle, u toj oblasti rezultati idu postepeno. Evo, videli ste pre neki dan tek polaganje kamenja temeljca, na primjer, u Sremskoj Mitrovici. Ili posle godinu dana razgovora sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima tek je pre neki dan potpisan ugovor, a vidit ćemo kad će se oporaviti JAT. Dakle, u toj oblasti rezultati nisu tako brzi, ali ja definitivno mislim da su oni, naročito Ministarstvo finansije i privrede, dobro radili. Šta se dogodilo? Dogodilo se, bez koga nema, bez njega se mora i može. Ja lično mislim da će biti nekih pomeranja na lokalu kad su u pitanju druge lokalne samouprave, jer to je prosto prirodan sled okolnosti. Jer često ljudi prilikom formiranja lokalnih samouprava gledaju na to kako će se formirati vrh stranaka, kako će se formirati vlada. Kad se formira vlada, onda često ima prekomponovanja na lokalu. Bili smo svedoci toga godinu dana unazad, kada su se čelnici URS-a, SNS-a, SPS-a dogovarali i pravili dinamiku gde će šta pomerati. Pa je se prekomponovala vlast u Leskovcu, pa u Užicu, pa su se trudili, ne znam, u Šapcu, Valjevu i tako, ne znam gde sve još. Tako da će verovatno toga ne biti. Sa druge strane, ja mislim da je zaista lokalna samouprava priča sama za sebe i da ljudi koji su pametni da se dogovore o svom gradu na najbolji mogući način da treba tako da nastavi da rade. Mi sa SPS-om imamo dobru saradnju 10 godina unazad. 2003. godine su oni bili u opoziciji, a bili su sa nama na vlasti u lokalnom parlamentu. Do 2008. godine nisu bili zvanično u vlasti, odnosno imali smo period od 2006. do 2008. kad su bili manjinska podrška, također su bili sa nama u lokalnoj vlasti. Od 2008. do 2012. godine su imali neke ministre, i zajedno smo takođe bili na vlasti od 2012. ponovo. Ja ne vidim, dakle, jeste možda bolje imati ljude u nekim ministarstvima gde možete na telefon ili na poziv da dođete, ali ne vidim da to rapidno treba da promeni odnose na lokalnom nivou kada je Pirot u pitanju. Dakle, mislim da neće biti
razloga da se nešto menja u Pirotu, ali kažem, ko zna ko ima 29 po trenutnom izbornom zakonu, on čini većinu. Druga je stvar što ja mislim da treba obavezno menjati izborni zakon. Dakle, morate da birate i predsednika opštine, i odbornike, i lokalni parlament, ali i republički parlament na direktnim izborima. Mada, što se tiče tih direktnih izbora, nagoveštaji su da će biti delimično direktno, tačnije da će se pola liste birati direktno, a da će druga polovina biti na ono konto svih glasova. Pa, nagoveštaji su razni i te nagoveštaje imamo još od prošlog ministra Milana Markovića. Moja zamerka, na primjer, Verici Klanović je bila što nije predložila zakon o izboru, direktnim izboru gradonačelnika i predsednika opštine i odbornika. Ok, neka to bude na stolu, pa neka se dogovara između koalicijnih partnera kako će izgledati, ali taj predlog je trebao da bude na stolu i to će biti ponovo. Da li će biti 2012. 14. 16. bit će ponovo. I to je recept da se polako stabilizuje vlast na svim nivoima. Ovako nemate stabilnu vlast. Svakog dana se kombinuje, kupuje, prodaje, odbornički i poslanički mandati su postali kao roba na berzi. Ja sam se trudio da stabilnost u lokalnom parlamentu bude prisutna od uvek, zato imamo uvek i širu većinu. Naša većina nije nikada na granici 29 odbornika, nego uvek viša. Dakle, trenutno naša većina je 40 odbornika. 10 mogu da se prodaju, ponovo ćemo imati većinu. Ja ne očekujem od nikoga to. Mislim da ljudi imaju svoju svest. Uostalom imaju i primere. Ako se setite, mi smo negde tamo 2008. imali jednog odbornika koji nas napustio, koji uopšte nije više u parlamentu. Od 2010-2011 nas je napustio jedan odbornik iz Velikog Sela, kome su obećali da će mu sina zaposliti na hidrocentrali. Niti su mu zaposlili sina, niti je on ostao u parlamentu. Dakle, ljudi koji su spremni da kratko prelete na drugu stranu, niti ih ti kojima se oni pridruže poštuju, niti ovde imaju gde da se vrate. Uvijek su osuđeni dugoročno na poraz i da ih neko upotrebi kao maramicu i baci. Dobro, mada smo svedoci toga. Da toga neće biti u Pirotu. Svedoci smo da su se slične stvari dešavale u Pirotskom okrugu. Praktično, u ostale tri opštine Pirotskog okruga dešavalo se sve i svašta od završetka izbora. Počeo od Bele Palanke, pa posle toga Dimitrovgrad, pa sad i Babušnica. To je tačno. Ja mogu da vam nabrojim sigurno u svakoj opštini po 5 predsednika opštine i toliko otprilike načelnika okruga koji su se smenili za ovih 4 godina, ali zato te opštine slabo napreduju. Zato nema jedinstva i puta napretka ka nekom cilju. Ja nemam ništa protiv da se promeni i lokalna vlast u Pirotu, ali da ona bude stabilna, da zna šta hoće, da ka tim ciljevima ima svoju neku dinamiku, put, realizaciju, a ne da napravite većinu radi većine. To niti je dobro za građane, niti je dobro za njih same. To se uvijek tako završava. Jer odmah posle toga krenu da kombinuju neki drugi. Zbog toga, konačno izbornim zakonima to treba onemogućiti, treba da se biraju ljudi direktno. Narod da vama poverenje, vi vodite opštinu 4 godine. Posle toga ste na ispitu. Ili ponovo dobijete poverenje, ili niste više zaslužili poverenje. Ovako, ljudi ne znaju za koga glasaju, jer glasaju za listu, ne znaju ko su odbornici. Ti odbornici sednu pa se dogovaraju ko će biti predsednik opštine, predsednik skupštine i dolazite da u nekim opštinama, kao što je, na primjer, u Babušnici, svakih mesec, dva dana možete da menjate predsednika opštine, što isto nije dobro. Tako da mislim da je recept za stabilizaciju promjena izbornog zakona. A do tada je recept za stabilizaciju, za stabilne lokalne samouprave, da vi imate odbornike i kolege u koje verujete, da birate koga ćete staviti na listu kao što smo mi to radili. Ja u sve ljude koji su na mojoj listi verujem. Svi koji su sada odbornici, ja njima verujem da neće staviti neki drugi sitno sopstvenički interes ispod interesa svog odborničkog mandata i grada. I na taj način smo mi gradili stabilnu priču, evo već 10 godina. Sa druge strane, insistiram na tome da se poštuje reč i pružena ruka. Ako smo se mi nešto dogovorili, onda niko, pa makar se on zvao i Dinkić, ne može meni da kaže da će biti drugčiji. Ako smo se dogovorili da vi budete, ne znam, predsednik Skupštine ili neko drugo mesto, stavili, ne mora svoj potpis, ali stegli ruku, onda je za to moja reč svetinja i to sam i pokazao unazad 10 godina. E sad, ono što je takođe aktualno u Pirotu je raspisan konkurs za direktora javnih preduzeća. Dakle, shodno zakonu kako je novi zakon i donesen, raspisani su konkursi za 4 direktora javnih preduzeća. Svedoci smo da se u Nišu, na primjer, puno ljudi javilo. Očekujete li to da se desi u Pirotu? Kod nas konkurs traje do 2. septembra. Ja zaista ne mogu da predvidim
da li će se puno ljudi javiti ili ne, vidjet ćemo. Konkurs koji smo bili raspisali za direktora regionalne deponije je izazvao dosta pažnje i dosta se ljudi javilo. Možda će sad biti isto tako. To je dobro jer mogu da se javi ljudi za koje mi sad uopšte i nemamo ih u fokusu, ne vidimo ih, a mogu da budu kvalitetni i da o njima zaista razmislimo. Ja trenutno neću da prognoziram ništa, dakle, posle 2. septembra, kad vidimo ko se bude javio i kada komisija bude odradila svoj posao, mislim da smo formirali jednu stručnu i nezavisnu komisiju, predvodi je načelnik opštinske uprave Dejan Živković, ona će predložiti 3 kandidata za svako od javnih preduzeća i onda ćemo razmisliti koja je ta 3 kandidata najbolji i predložiti ga odbornicima da ga izaberu za javna preduzeća, za direktora javnih preduzeća. E sad, kad već pominjate opštinskog pravobranilaca Dejana Živkovića, on je na poslednjoj sednici opštinskog veća rekao da je najveći problem u ovom trenutku, ne samo u Pirotu, nego u svim lokalnim samoupravama u Srbiji, činjenica da opštine konstantno dobijaju nova zaduženja, a da se sa druge strane budžet mora da se kreše, kreše se republički budžet, što naravno uslovljava i to i na opštinski i na gradski. Hoće li pirotski budžet izdržati do kraja godine? Tako je. Dakle, stalno imate prenos novih ovlašćenja, počevši od, na primjer, zakona o vanrednim situacijama, zakona o zdravstvenoj zaštiti, mnoga druge ingerencije koje su prenešene na lokalnu samoupravu, a ne da se ne povećava novac ka lokalnim samoupravama, nego se novac i smanjuje. Videli ste da se porez na zarade smanjio od 12 na 10%, što na nivou godine, kada gledate celu godinu, Pirot će imati 1 milion evra manje. Mi, doduše, imamo bolju naplatu poreza na zarade, imamo bolju naplatu poreza na imovinu, tako da ćemo to malo kompenzovati. Vidjet ćemo šta ćemo učiniti i u narednoj godini, gde možemo da uštedimo, gde možemo da povećamo prihode, da se to ne bi odrazilo na kvalitet našeg grada, ali definitivno će mnoge opštine, mnogi gradovi imati velike probleme sa svojim budžetima. Ja neću da pričam kao što imam običaj o drugim gradovima i da ih se poredim sa njima, ali dovoljno je reći da Pirot nema nikakvih dugovanja, da su svi izvođači radova koji rade u Pirotu isplaćeni na vreme, da poštujemo zakon o plaćanju u roku od 45 dana. Dakle, sve je to zategnuto, što znači da je pirotski budžet dobro planiran i prihodna i rashodna strana. Imat ćemo vjerojatno sad malo problema pred kraj godine, sagledat ćemo to u septembru, u zadnjem tromesečju, kako su se odnosili prihodi i rashodi, ali mislim da ćemo ponovo završiti godinu na najbolji mogući način. Ja sam lično očekivao čak da ćemo imati rebalans naviše, da ćemo imati dodatno para, da nisu smanjili porez na zarade i taj rebalans bi verovatno bio usmeren u infrastrukturu, u asfalt i delimično u sport i u mlade. Vidjet ćemo, dakle, tamo negde krajem septembra ćemo napraviti presek. Za sada polugodišnji presek kaže da smo na nivou planiranog. Ali sad kreće, pošto je to stupilo na snagu od 1. juna, nešto malo manji prihod. Vidjet ćemo. Sa druge strane, ako se poveća na bilo koji način zaposlenost, na primjer od sledeće godine očekujemo 700 novih radnika u Tigru, to će svakako podići budžet i nadam se da ćemo imati novac da nastavimo infrastrukturalne radove. Sad da iskoristim vašu priliku, s obzirom da niste skoro bili u studiju u televiziji Pirot, da vas pitam, ono što se desilo u odnosu na taj poslednji intervju koji je bio ovde u studiju je krah Alpine. Dakle, Alpina više praktično bankrotirala, znači usporavanje radova na koridoru 10, sa druge strane i mnoge firme pirotske su bile podizvođači radova i znam, razgovarao sam sa ljudima iz pojedinih firmi koji su zaista pretrpeli određene gubitke. Koje informacije imate trenutno što se tiče koridora 10? Pa ja sam jučer razgovarao, na primjer, sa nekim podizvođačem kojom je Alpina bila dosta dužna, kaže da su smanjeni deo tih dugova. Znači, država ipak tu nešto pomogla, jer država je plaćala Alpini, odnosno država je neka svoje plaćanje usmerila da se namire neki podizvođači. Naravno, ima još ljudi, još izvođača, još pravnih lica koji imaju određene potraživanje prema Alpini. To je državni problem koji je od početka mirisao na nešto slično. Očigledno da postoji neki problem u javnim nabavkama da se biraju izvođači koji od početka su sumnjivi u smislu da će izvršiti ono što su obećali. Jer ako idete previše sa dumping cenama, a po zakonu o javnim nabavkama morate da ih izaberete, a nemate jasne garancije kako da se izvučete iz problema, dolazite u ovo što je sada država došla i umjesto da imamo uveliko završen koridor prema Dimitrovgradu, mi još uvijek ne znamo ko će nastaviti radove. Sa druge strane, od Čiflika prema Pirotu će krenuti radovi, tu imamo komunikaciju ne i sa izvođačem, ali i pre svega sa ljudima iz koridora 10. Treba da im omogućimo zemljište gde će oni postaviti svoje privremene objekte koje će koristiti da u narednih 3 godina nadziraju,
radove na koridoru 10 i ja se zaista nadam da će za nekoliko godina, ja više ne znam da li može neko precizno da kaže kad, ipak biti završen taj autoput koji će povezati granicu Srbije sa Bugarskom, sa Nišom, preko Niša, sa celim svetom i da onda kad napravite taj koridor, jednostavno poveća se nivo saobraćaja. Sa povećanjem nivo saobraćaja poveća se potrošnja na pumpama, na motelima, na stanicama gasnim, na rampama, što je sve dobro za ovaj deo grada, jer rekao sam više puta, na naplatnim stanicama će raditi Piroćanci, na bazi za održavanje puteva će raditi Piroćanci, na okolnim motelima i pumpama koje se planiraju da se izgrade će raditi Piroćanci, imaće prihoda od toga. Ali definitivno država puno kasni na ovim projektima, iako pare nisu problem. Često pričamo pare, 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 ovo je očigledan primer da pare nisu problem, toliko veliki i najveći, koliko je problem organizacija i dobar nadzor, dobar projekat i dobro vođenje uopšte projekta od zamisli do realizacije. Dobro, još za kraj samo da vas pitam o nekim lepim stvarima. Ono što je svakako prelepo u Pirotu, to je da ćemo, na primjer, za manje od sat vremena u Omladinskom stadionu moći da vidimo po prvi put folklorni ansambl iz Kine, iz Hong Konga, iz Argentine, iz Jermenije, su to gosti, ajde dobro, Crnogorce smo vidjeli i ranije, ali i oni su dobrodošli. Kako vam izgleda Pirotsko leto? Pretpostavljam da je ovo jedan od boljih delova Pirotskog leta, folklorni festival. Pa folklorni festival, od kad je uspostavljen u Pirotu, uvek izaziva veliku pažnju. Uvek imamo neke nove grupe iz egzotičnih delova sveta. Direktor Doma kultura mi je rekao da je ozbiljno bila zainteresovana i Gana da da jednu svoju grupu. Ako nisu uspjeli ove, nadam se će uspjeti sledeće godine. Ali dovoljno je reći ovo što ste vi rekli, ansambol iz Hong Konga i ansambol iz Argentine. Dakle, nadam se da će biti dosta interesantno, da će gledalci koji inače vole folklor u Pirotu, folklor u Pirotu ima veliku populaciju ljubitelja koji vole to da gledaju, uživati na novo renoviranom omladinskom stadionu. Prilaz omladinskom stadionu još uvijek nije rešen, tu imamo neke druge probleme, probleme sa privremenim objektima, probleme sa direkcijom za imovinu, ali nadam se da ćemo i to rešiti. Uglavnom, omladinski stadion je spreman da prihvati folklorni festival, spreman i da se organizuju druge stvari. Verujem da će tamo biti organizovan i koncert Harisa Džinovića koji se najavljuje. Tako da mislim da Pirotsko leto ide svojim tokom. Ništa nije bolje, ali nije ni mnogo gore ili zavisno od ljubitelja kako to ocenjuje od prošlogodišnjih. Mislim da imamo ponudu za svakog po nešto i da je svako ko želi da uživa u Pirotskom kulturnom letu u nekom događaju može da nađe sebi izbor. Evo, bit će i ponovo Nišvila i bit će i drugih organizacija. Vidim da su turneri u malom fudbalu dobro posjećeni, da je bio koncert na bazenu Željka Vasića koji je bio izuzetno dobro posjećen, da je svakog dana na bazenu negde oko 1500 do 2000 ljudi. Dakle, mislim da se stvari u Pirotu dešavaju na nekoj normalnom, dobrom nivou. Hvala vam na vremenu. Ja da kažem našim gledalcima, ne znam da li ste vi znali, rekli su nam ljudi iz Doma kulture danas da, s obzirom da će i koncert Harisa Džinovića da je pomeren za 14, oni će iskoristiti, pa će i koncert Harisa Džinovića biti na onoj velikoj bini koja stiže 15. dakle, za Nišvil, tako da će spojiti lepo i korisno. Odlično. Hvala vam na vremenu još jednom. Hvala i vama.